Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u Info veče. Tema večerašnje emisije je suprotnost od onog o čemu je govorio naš despot Stefan Lazarević, da je ljubav ono što će sve pobediti. Mi večeras govorimo o mržnji. Mržnji pojedinačnoj, opštoj, koje je mnogo, i iskustvo, istorija nas uči da su ciklično postojale civilizacije sa malo ljubavi, mnogo ljubavi, bez ljubavi, i te bez ljubavi su po pravilu nestajale i bile su uništene. Mi danas gradimo mnogo u našoj zemlji, ali mislim da možda nedovoljno gradimo na najvažnijem hramu, a to je naš čovek. Dakle, kako smiriti te strasti, mržnju, naročito na društvenim mrežama, koliko je to opasno za jedno društvo, to dvoglasje, kuda to vodi. Mržnjom su se bavili umni ljudi, Niče koji je govorio da je u mržnji strah, Dučić je govorio da mržnja izopači i najširi um i poremeti najbolje obrazovanje, iskvari najčistije srce, a Sveti otac Justin Popović je govorio ono što se nalazi večeras u studiju kao moto, da je mržnja zapravo smrt duše. Jedan od gostiju večeras je bio predmet u jednom delu, da kažem, svoje političke karijere, upravo predmete bezrazložne, ogromne mržnje. Govorimo o tome zašto je to tako. I u studiju imamo profesora koji se čita svoj život bavi upravo anatomijom srpske duše, putevima srpskog jedinstva, srpskim nacionalnim interesom i srpskom karakterologijom. Dakle, u našem studiju gospodin Tomislav Momirović, ministar u Vladi Republike Srbije, unutrašnja i spoljna trgovina, ako sam dobro rekla. Dobroveče. Hvala na najavi, tako je. Hvala vama na poverenju i uopšte, da kažem, na hrabrosti što ste prihvatili da o ovome večeras govorimo. I profesor doktor Dragoslav Slović, hvala vam što ste prihvatili poziv i što večeras govorimo o jednoj veoma važnoj temi. E sad, gospodine Momiroviću, ajde da budem otvorena prema našim gledalcima, da ne budem licemerna. Prvi put ste moj gost, a vašu porodicu poznajem preko 30 godina. I mislim da bolje od svih znam iz kakve porodice potičete. Iz porodice sjajnih, obrazovanih, vrednih ljudi koji su baš zadužili, možda ćemo imati prilike o tome da govorimo, naše društvo. Pomagali su i crkvu, i kulturne manifestacije, odlazili na Kosovo, stipendirali našu decu koja tamo žive. Prve penzije za decu iz Oluje je vaš otac. I kad su Hrvati kupili frikom, oni su oduzeli te penzije i tako dalje. Dakle, završili ste državni fakultet kao i vaš brat. Dakle, niste bili sin bogatih roditelja koji je negde na privatnom univerzitetu studirao. Već ste vredno radili čitav život i onda ste se u jednom trenutku odlučili da uđete u politiku. Imali ste sve. I naišli ste na jedan neverovatan, da kažem, odijum kod nekih ljudi, jedne neverovatne mržnje koja je za mene zaista neobjašnjiva. Dakle, izvolite i recite prvo zašto ste ušli u politiku kad ste imali sve, a drugo, kako ste podneli vi i vaša porodica taj stampedo mržnje? Pa, dosta toga ste rekli. Ne znam odakle bih počeo. Prvo, hvala vam za ove lepe reči koje ste uputili mojim roditeljima. Oni jesu uvek bili posvećeni svoji zajednici, uvek su se trudili da pomognu koliko mogu, uvek su mogli da pomognu. Naravno, to, nažalost, je bilo i potrebno našoj zemlji, kako 90-ih, tako nažalost i posle. Malo ljudi zna da je nama praktično 2/3 kompanije, ne mogu kažem, nastradalo, ali ono je hiperinflaciji izgubilo, praktično nestalo. 1999. je opet drugačiji izazov bio, vi niste imali promete, rat,
odvode vam radnike na ratište, vi morate da im financirate, naravno, plate. Ne da morate, nego to je osnovna moralna obaveza. Onda morate da dajete različite vidove podrške vašoj državi koja se bori sama protiv celog sveta. Praktično, mi smo bili zaista izolovani i danas kada gledam ovaj sukob na istoku Evrope, uvijek se setim kako smo mi uspevali mnogo više vojnički da postignemo u okolnostima koje su nezapamćene. Sami uspeli smo da odbranimo narod i državu. Posle toga je došlo neko drugo vreme, vreme nacionalnog povlačenja, vreme nacionalne depresije, vreme izvinjenja, konstantnog izvinjenja i omalovažavanja. Sve to na neki način oblikovalo mene. Tako je, dobro ste rekli, ja sam završio pravni fakultet univerziteta u Beogradu, moj brat ekonomski. Mi smo vaspitani da biramo lakši put. Uvek smo išli putem koji je potreban ako želite nešto da uradite, ako želite nešto da napravite. Ja sam imao pristojnu karijeru, političku karijeru i na pravnom fakultetu. Bio sam student prodekan, bio sam član saveta fakulteta, univerziteta. I mnogo ste učinili za Kosovo i za tu jednu atmosferu. Tad studenti su bili zaslužni za jedno vraćanje Kosovu i kosovskom pitanju. Tako je, tad se je vratio univerzitet, Prištinski univerzitet se vratio u Kosovsku Mitrovicu. Tada smo mi kao studenti davali jako podršku našim studentima da podignu organizaciju, da odbrane svoje ime, jer mnogo je to drugačije bilo vreme nego sada. To je bilo vreme izolovanih napora pojedinaca. Jednostavno, država nije imala tu snagu, nije to prepoznavala. Drugačiji su bili prioriteti. To je sve postalo, da tako kažem, to me je sačinilo. Kako kao političku ličnost, tako i kao čoveka sa svim svojim kvalitetima, naravno i manama. Naučilo me i da nemam prevelika očekivanja od politike i političara. I naravno, kad je došla 2012. pa 13. pa 14. nisam mogao da ne primetim poteze koje je povukao predsednik Republike. U početku nisam mogao da poverujem da li je to zaista realnost? Da li ti potezi imaju suštinu, imaju sadržaj ili su samo plod neke političke taktike? Da li su to potezi koji će imati svoj kontinuitet? Za mene je ključno, prvo ključe su dve stvari. Naravno, suština je fiskalna konsolidacija i jer tu sam video da postoji politička snaga i umešnost, da se naprave odlučni koraci ka ekonomskom rastu. I drugo je Beograd na vodi. Zašto? Nije taj projekat toliko meni bitan. Ali ja sam živao preko puta lokacije koju danas znamo kao Beograd na vodi i dobro znam kako je to devastirano mesto bilo. Kako je to ruglo bilo. Stecište narkomana, pijanaca. Različiti ljudi su tu obitavali. I mnogi nisu verovali u tom trenutku. Naravno, nisam ni ja verovao. Na neki način, ja danas kad prođem Beogradom na vodi i dalje ne mogu da poverujem da se to desilo. Meni je to prosto neverovatno. Ja sam godinama gledao na Beograd na vodi. I te dve stvari su mi pokazale da taj čovjek ima snagu. I to je bio motiv što ste ušli u politiku? Taj čovjek ima snagu. Pa to je bio motiv da ja prvo krenem javno da branim tu politiku. Da ja javno stanem uz tu politiku. Meni... To vas pitam, zato što obično ljudi smatraju da kad su političari u pitanju, ništa sem bogaćenja ne vide. A ja sam upravo insistirala na činjenici da ste vi to sve imali prema što ste ušli u politiku. Ja sam imao mnogo više. Naravno. Znači, ipak postoje neki ideali, postoji neki princip. Nije to baš motiv za sve. Ti ideali postoje kod većine mojih kolega, kod apsolutne većine, ti ideali postoji kod svakog čovjeka koji se bavi politikom, ne samo u Srbiji, nego u širom svetu. Da vi vratite nešto u vašoj zajednici, ako osjetite da možete. Ako vidite da možete. Ja mislim da mogu. Zato sam i onda sve jače i jače stajao uz ovu politiku i
onda se desilo ovo o čemu ste pričali, sa čime ste otvorili emisiju, a to je ta mržnja koja ima i svoju konkretizaciju. Ja i dan danas imam desetine pretnji smrću svaki mesec. Naravno, a zašto ste ikad dokučili o čemu se tu radi? Ne znam. Ne znam do kraja. Ima tu svega. Ima tu svega. Ma doživio sam da čovjek iz moj drugi iz odelenja, iz osnovne škole, mi uputi najgore pretnje smrću. Meni i moj porodici. Mislim, ja to nisam znao, to je policija posle otkrila, pošto uglavnom iza nekih skrivenih ili naloga na društvenim mrežama ili skrivenih brojeva telefona, to me je policija obavestila. Ima tu svega, ali ne smete da se fokusirate na to. Ne, ne, ali mene interesuje koren te mržnje, zato što ne bih se usudila da radim ovu emisiju da nisam neko koji je jako, jako dobro upoznat sa vašom porodicom, sa vama i zato što, mislim, poznajem vas, pa mislim, neću kažem da ste bili dečak. Ja jako dobro znam u kakvoj porodici ste vi odrasli. Ja jako dobro znam da ne postoji niko ko se obratio vama, a da niste pomogli koliko ste mogli. Prosto, sigurno sam da ne postoji niko kome ste vi nešto nažao učinili u životu. I ne bi se usudila da ovako decidirano tvrdim, jer je malo neobično, vi nikad kod mene niste bili gost, nikad vas nisam zvala, niti ste vi tražili. Iako smo kućni prijatelji, da kažem. Tako je. Zadržali smo taj odnos. Više decenijski, kao što ste rekli, ne više godišnji, decenijski, tako je. Prosto, da, i zato sam... Razlozi su politički, znači ne postoje nikakve, nikad mi niko nije pretio zbog nekog ličnog mog ahta, zbog nečega što sam ja nekome uradio. Naravno, znači, samo zato što ste u toj stranci. Ne, to je isključivo, to su isključivo pretnje ljudi koji ja ne poznajem, lično. Isključivo zbog ove politike... Ova politika je hrabra. Ova politika je odlučna. Ova politika ne prepoznaje dosadašnju praksu da mi završimo naš mandat, da mi to nešto rešimo, zaokružimo. Da li su neki lični finansijski interesi ili su tu interesi da mi odemo neke međunarodne karijere, da napravimo kontakte pa da onda filozofiramo miru o svetu. Ovo nije takva politika. Ovo je politika koja je vratila nacionalno dostojanstvo, koja je... Izaziva jake emocije, ono kao plus i minus, jel? Izaziva jake otpore. Postoji ta mržnja generisana je velikim, da tako kažem, velikim uticajem, pre svega iz inostranstva. Aha. Znači, ona je organizovana. Znate šta, nisu ovi medije koje mi pričamo, koje zovemo tajkunski medije. Ne rade oni to slučajno. Motivi su politički. Oni ne žele da prepoznaju jednu suverenu državu sa tako ekspanzivnom ekonomskom politikom koja ima rezultate, sa tako snažnom nacionalnom politikom koja ne želi da dozvoli gaženje srpskog naroda. Ne želi da dozvoli... Tu se zaustavio, jasno mi je. Profesore, ovo što je sad gospodin Momirović rekao, dakle, ta mržnja, koja u stvari nije ni apstraktna, ni slučajna, vrlo često je organizovana, koordinisana iz verovatno raznih centara kako naše društvo ne bi bilo u jednoglasju nego u dvoglasju, što je naša zla kob i problem čitav 20. vek, te naše podele. Vi imate upravo knjigu Putevi srpskog jedinstva i tako dalje, na tu temu prosto bavite se čitav život. Da li je moguće to zaustaviti i sprečiti mržnju koja nas deli, koja je ponor između nas kao narod? Postoji nešto u startu u čemu se ne slažemo. Recite. Pa bih ja zamolio da mi dozvolite da i to pitanje razjasnim. Recite. Vezivanje reči mržnja, pojma mržnja kao pojma sa bilo kojom ličnošću, pa i sa kolegom Mirovićem, je malo preoštro. Ja kao građanin, dozvolite i kao doktor psihologije, i kao čovjek doktor političkih nauka, koji stvari može da gleda kao naučni rad i gledam drugim očima i ne mogu da nađem razloge da se da veza napravi veza ličnosti Momirovića, kolege Momirovića, sa nekom mržnjom. Jer mi nije poznato da postoji nijedan motiv, nije mi, čak nemam u javnosti predstavu da je ono mrzan čovjek, naprotiv. Mislim da uopšte
On nije nikog izazvao da mrzi. Nisam rekla da je omrznut. Ne, ne, nego, naravno da ne postoji logičan razlog, pa to jeste... Dakle, ali sad doću sad. Izvolite. Dakle, nekako mi malo ne odgovara to da slušam da se reč mržnja vezuje za nečije ime. Dobro. To ime i taj pojam nemaju, po mom uverenju, nikakve veze. Gde su problemi? Jer šta je onda odgovor na ovo vaše pitanje? Mi imamo jednu situaciju da na medijima kada se predstavljaju stvari, kako se ko pojavi, odmah će se vidjeti na kojoj strani se nalazi. To nije dobro. Problem je u tome što... Problem je u onom ko mrzi. Dakle, ne u bilo kome koje je na nekoj sceni. Da. Nego u onom koji mrzi. Mržnja je imanentna čovjekovom biću. To je bolest. Jer normalan čovjek, psihički uravnotežen čovjek ne može da mrzi. Dakle, mržnja, čak i ono koga izazvao ne može da mrzi. Dakle, mržnja je nešto što nema veze sa ponašanjem nekim, sa popularnošću, sa odnosom, sa izazovom. Dakle, motivi koji bi trebalo da se vezuju sa nekom mržnjom aktuelnih političara, ja ih ne prepoznajem. Ali je problem na drugom mestu. Problem je u našoj dubokoj podeljenosti. Nažalost, ja sam ovu knjigu koju vi pominjete, Putevi srpskog jedinstva, pisao sa dubokom emocionalnom bolom. Veliko je zlo ta naša unutrašnja podeljenost i sada mi u svemu tražimo razloge da se ne slažemo i da imamo negativan stav jedan prema drugom. Prema tome, ovdje nije dovoljno učiniti nešto, jer nema ništa što je učinjeno. Nego jednostavno zato što smo, problem je u nama, u našoj podeljenosti. I tu je sva tajna svih nevolja i molim vas, apelujem na jednoj stvari da se reč mržnja ni na koji način u kontekstu sa nekom ličnošću ne dovodi u vezu, jer nema nikakvog konteksta. Da. Pa dobro, ja sam parafrazirala oca Justina i Dučića i Ničeja zato što to kao fenomen postoji. On kaže da je to smrt duše. U slučaju, ajde da govorimo o ljudima čija je duša umrla i koji nemaju empatiju, a mislim, svedoci smo ubistava i svega, to je jedna. Međutim, kao što se istine fabrikuju, tako se fabrikuje i mržnja koja razara jedno društvo. Dakle, moje pitanje je da li mržnja može biti instruisana? Svedoci smo Verskog rata, gospodine Momiroviću, evo sada se setimo profesorke Smilje Avramov koja je govorila da su svi ratovi verski od 45. Zašto? Zato što je zloupotrebljena religija. To se i danas, dakle, zloupotreba istine, mržnje, emocija. To je, kako kažem, jedan vid rata tajnih službi. Znate kako, nema nikakve sumnje da smo mi pod snažnim udarom službi, ne toliko iz regiona, ali i njih, kao i službi najmoćnijih ekonomskih država u Evropi i svetu. Mi jednostavno imamo tu kao narod unutrašnju snagu, koja kada se ukomponuje sa političkim liderstvom, može da da velike preokrete, može da napravi velike promjene. I mi to vidimo danas. Mi smo danas zemlja sa najvećim rastom brutodruštvenog proizvoda u Evropi. Mi smo danas zemlja koju predsjednik Narodne Republike Kine odabere kao jednu od tri zemlje da poseti prilikom svoje turneje u Evropi. Dve nedelje pre toga naš predsjednik ode u posetu predsjedniku Makronu i bude dočekan sa najvišim počastima. Ali smo i duboko podeljeno društvo. Da vam kažem, svako demokratsko društvo je podeljeno. Vidimo u Francuskoj slučaju. To nije toliko loše. Ono što je jako loše i što komplikuje naš politički život, to su ti snažni uticaji iz inostranstva koji tu podeljenost generišu, odnosno od nje žele da naprave socijalne i društvene nemire. I to vidimo kroz medije. To vidimo kroz nekoliko dominantnih medija. I vi danas imate, odnosno prekjuče ste imali neke proteste u Loznici, gdje vi vidite da sve organizacije koje vode te proteste su organizacije finansirane iz inostranstva. Naravno, širi krug ljudi to ne zna ili ne zna detalje i onda oni, pošto, nažalost, mi imamo više decenijsku tradiciju finansiranja tih nevladinih organizacija, znači to se već napravila jedna profesija. Ljudi koji za pare iz inostranstva umeju da kritikuju
vladi, onda kažu pa neke stvari nisu dobre. Pa naravno da neke stvari nisu dobre i u našoj vladi i u svakoj lokalnoj samoupravi. Ali da, oni vrše subverzivnu delatnost, ruše državu. Tako je, oni pre svega žele da udare one tačke koje mogu da donesu preokret, koji mogu da budu tačke koje menjaju, koje mogu da promene ovu zemlju mnogo bolje, koji mogu da doprinesu nečemu. Znate, jedna od takih stvari je aktiviranje rudarsko-topioničarskog bacena Bor sa kompanijom Zijin. Ta kompanija je uložila skoro milijardu evra. Ta kompanija je dovela do toga da su tamo danas plate među najvećima u Srbiji. Ako izuzmemo stari grad Vačar, Novi Beograd, praktično najveći. Ta kompanija je dovela do toga da u prošloj godini mi nismo imali emisiju štetnih čestica ni jednom u toku godine iznad dozvoljenog limita. Možda po prvi put u istoriji tog rudarskog rada. Ali mi to tako retko čujemo, upravo od ove zagrušujuće... Mi to naravno nikada ne čujemo. Da. Mi stalno slušamo o tim medijima, kako je to opasno, kako je to loše, kako ko zna šta se tu dešava, zabranjeni grad, van zakona. Niko ne ode da pita ljude iz Bora, ili ljudi, da li je bolje imati platu od 200.000 dinara ili imati neredovnu platu od 55.000 dinara. To u stvari zapadne kompanije napadaju Kineze, je li tako? Ne bih rekao da su kompanije, jednostavno to su tačke preokreta. Znate, mi danas od samo tog jednog industrijskog kapaciteta imamo prihod za državu oko 300-400 miliona evra. Spasili su nas. Tome da ne pričam. To oni ne žele da ponove. Da propuste, da ponovo se neka takav industrijski koncept razvije u našoj zemlji. Ja. E sad tu se dozvijem. Profesore Sloviću, zašto mi u javnosti imamo malo dijaloga, da kažem razumnog? Jasno nam je da tajne službe rade demonizacija jedne ličnosti, koncentracija mržnje na jednu ličnost i u toj buci, u toj mržnji, opšto mislim društvenoj, mi prosto ne možemo više logično da razmišljamo i logične zaključke da donosimo. Zato sam rekla da je možda u ovom trenutku važnije raditi na čoveku. Na čoveku. Dakle, nekako pokušati da i u javnom diskursu se na taj način ophodimo jedni prema drugima. Koliko je sad tu po vama uloga crkve? Zašto vas to pitam? Zato što ste vi, vama je doktorska teza koja u Kairu, na Teološkom fakultetu u Kairu, međuzavisnost religije i politike u savremenom svetu. Vi ćete doktorirati na ruskom, na univerzitetu u Kairu. Zagreb vam je tu doktorsku disertaciju odbio, sad je to manje važno, ali je tema vrlo, da kažem, aktuelna i danas, koliko svih ovih godina. Dakle, uloga tradicionalnih religija u sprečavanju širenja mržnje kao virusa, kao bolesti. Ja vas molim da još malo se vratimo, da razgovaramo o piletu pre nego što dođemo do kokoške. Dobro. U knjizi koja nosi naziv Srpska karakterologija, ja bavio sam se analizom ličnosti srpskog bića, bolje rečeno slovenskog u širem smislu, posebno srpskog. Nas odlikuje jedna interesantna odlika, jaka individualnost. Dakle, mi smo pojedinci jako dobri, a kad sklopimo tim, loše funkcionišemo kao tim. Bukvalno, to je odlika neka koju nosimo kao genetsko nasljeđe iz prošlosti. Dakle, dobri smo pojedinci, sjajni pojedinci, izvanredni pojedinci, ali loše grupe, loš tim. Ja lično ipak imam velike muke da radim u timskom radu. Baš želim da radim, imam iskrenu želju da sarađujem s ljudima, ali je to nešto što je jače od mene. Dakle, to je nešto što nosimo kao odliku, karakternu odluku. Druga stvar, sve naše nevolje koje su nastajale u prošlosti, su rezultirale iz tih unutrašnjih nesloga koje opet imaju podlogu u toj jako individualnosti. Kako se to danas prelelo na našu realnost? Mi danas imamo, koliko sam ja brojao, nisam do kraja siguran, ali 109 nekih partijskih prijavljenih lista za izbore. A sada kada se posmatraju programi tih lista razlika u programima, on mi bukvalno nema. Znači, od tih 109, 110 ili stotinak je identičnih. Dakle, mi imamo problem u stvari
loše organizacije. Vi ste ovdje sada nekoliko stvari pokrenuli. Jedna je stvar, koliki je taj utjecaj iz polja. Uvek je kod nas utjecaj iz polja bio jako veliki, nažalost. I to je veliko zlo za nas. Jer šta je problem? U situaciji kad ne postoji naša zvezda koja sija, mi dozvolimo da nas sijaju silne zvezde sa strane, koje nas u stvari faktički razjedinjuju i mi smo podesano tle za razjedinjavanje. Da se vratimo direktno na vaše pitanje. Ne bih volao da komentarišem, da kažem, tu religioznu dimenziju i ulogu crkve. Crkva je pravoslavna i uvek je bila ovako, u najlepšem smislu dostojna i civilizacijski i humanitarno dostojna poštovanje. Drugo, mi je i doživljavamo na taj način. Ali ona bi u svakom slučaju mogla da da veći doprinos, ali moramo priznati da u tako razjedinjenom društvu i ona ima velike nevolje. Šta je rešenje? Dakle, lako je stavljati primedbe. Mnoge primedbe možemo da stavimo, i ako neko komentariše ovo što mi razgovaramo, imaću hiljade primedbi na to. Ovdje je pitanje šta je rešenje? Dakle, cela mudrost koju ja upućujem i mojim kolegama i nauci, i na kraju i religiji i politici, šta je rešenje? Kako doći do toga? Poruka je po mom mišljenju, dakle, drago mi je da sam došao u priliku, da sam u prilici da mogu o ovome da govorim. Poruka je ovdje jedna. Moramo se kao stručni ljudi, kao dobronamerni ljudi, kao roditelji, posebno roditelji čija deca žive i će da žive ovdje, da jasno postavimo teze šta mi u stvari i kakvu Srbiju želimo i hoćemo. Da znamo šta, koja je to svetinja koju treba da poštujemo, koja je naša. A to praktično znači da kad se dogovorimo o jednoj svetinji, svaka reč izgovorena suprotno tome je zločin. Međutim, gdje je problem? Mi nemamo jasno ni u kom profilu, niti je nauka jedinstvena do kraja, niti je politika, niti religija. Sve je negdje nešto. To je prvi zadatak koji treba da uradimo. Dakle, moramo elita, da definišemo šta je srpska svetinja. Pa šta je prvi srpski nacionalni interes? To ako postavite kao pitanje, imat ćete one koji kažu to je suverenitet država, granice Kosova, imat ćete one koji će reći ulazak u Evropsku uniju. Znači, mi smo tu duboko podeljeni, iako mislim da smo tu jedini na kugli zemaljskoj. Svaka država ima svoj prvi osnovni nacionalni interes i to svi znaju, bez obzira Francuska, mislim, bez obzira da su desnica, levice ili šta. Mi smo i tu podeljeni. Ne bih rekao da smo pre duboko podeljeni. Tako je, određene stranke imaju svoje mišljenje, to je da Kosovo treba da bude nezavisno. Da. Mi smo, nažalost, imali i kandidata za gradonačelnika Beograda, koji nije osvojio malo glasova, pričamo Dobrici Veselinović i celom zato tom bloku. I kaže. Oni se aktivno zalažu za nezavisno Kosovo. Da. To je činjenica. Ali opet ne bih stavio to u kontekst velike podele. Ja mislim da smo mi jedinstveni. Da smo jedinstveni i odlučni da odbranimo kako Kosovo i Metohiju, tako i naš narod u Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori, da damo podršku našoj braći u Makedoniji. 84% je, mislim, po istraživanju poslednjih. Da vam kažem, ne bavim se. Ja sam nešto gledala 84%. Kad sam počeo aktivno se bavim politikom, sve manje pratim brojke u tom smislu, ali ono što osjećam, što vidim, nema tu podela. Ali ovo veštačko pravljenje atmosfere, opet dolazimo do stranaca. Mi smo toliko odlučni, toliko jedinstveni, da smo mi uspeli u Ujedinjenim nacijama da porazimo najmoćnije zapadne države oko najvažnije teme za nas. Pazite, to nisu neke zemlje, 7-80 miliona stanovnika, neke periferne političke zemlje, to su najvažnije zemlje na planeti. To su zemlje koje kada nešto odluče, oni to i urade, koji ne trpe da neko uopšte negoduje protiv njihovih odluka. Mi smo to, kako bih rekao, postavili na svoje mesto odlučnim aktima. Odlučnim aktima i odlučnim delovanjem našeg predsjednika i vlade Republike Srbije. Ako mi dozvolite, mi smo jednu konstrukciju laži o genocidu u Srebrenici u nekoliko meseci na nekim drugačijim osnovama postavili. Znate, često kažu, da, istoriju pišu pobednici. To je istina, ali mi smo pobednici sada.
I ne može više istorija da se piše onako kako ste vi naručili iz neke kancelarije u kojoj se ne otvara prozor i poslali nama putem faksa ili e-maila. Mi ne prihvatamo. A ono što takođe ne prihvatamo jeste da vi sve to konstruišete da biste delili narode u regionu. Mi to ne želimo. Mi pružamo ruke svima. Nećemo dozvoliti gaženje osnovnih političkih, ali ne samo političkih prava našeg naroda, već i ličnih, građanskih prava. Nećemo dozvoliti to gaženje, a ono što mi nudimo su fabrike, bolje plate, autoputevi, putevi, brze pruge. To je ovo što vi imate danas u Srbiji. Nema tu laži, nema tu foliranja, nema tu nekih praznih političkih obećanja, vizija, vizionarstva. Ne, bre, ljudi. Plata 1400 evra, penzija 650 evra, brza pruga. Gledajte, najbrža pruga u istočnoj Evropi danas spaja dva najveća grada u Republici Srbiji, Beograd i Novi Sad. Pa to nema nigde sem kod nas. Da, ali mi smo... To su velike stvari. E, zbog tih stvari, Olivera, ako mi dozvoljavate... Samo izvolite. Vredi strpeti... Mislim, ne znam da li je to mržnja kad vam neko preti smrću. Nije to ni bitno. Naravno da je mržnja. Vredi i strpeti udarce. Po mom mišljenju. To je moja i dužnost. Ja mislim... Ali... Ne mogu da dozvolim da se skažem... Pa da, šta će meni to? Ja imam veliki kapital. Jednostavno, to nisam takav... Takav mi nije karakter. Nije mi taka substanca. Ja želim da budem deo, da dam svoj doprinos. Deo društva. I ja mislim da smo mi napravili fantastične stvari. I bez obzira na podele koje u svakoj demokratiji postoje i odnose se na veliki broj stranaka, naši ljudi su dosta politički ovako izloženi, ima možda i previše stranaka, ali mi smo postigli jedno narodno jedinstvo da odlučno prvo sačuvamo nacionalne interese, odbijemo gaženje našeg naroda, drugo, da podignemo ekonomski našu zemlju, jer znate kako, ekonomija je suština. Ne možemo mi sada da branimo naš narod u Srbiji i regionu, a da plata bude 3 evra. To nije realno. Da prosječna plata bude 150 evra. Znači, mi moramo da ga osnažimo ekonomski. Da bi bili konkurentni, da bi naše kompanije bile konkurentne, da bi naši ljudi imali plate koje su na nivou ličnog dostojanstva prosečnog evropljanina, mi moramo da podignemo ekonomiju naše zemlje. Ključna ekonomija. Kada imamo novac... Da, dobro, vi ste, da, ministar tog resora i to je potpuno prirodno, ali sad imate Srbe za nesenjake. Pa evo, pogledajte, izvinjam se, gledam se vreme ovo što je iza mene, ova vojna vozila. Pa ne može to bez jake ekonomije. Gledajte, mi smo sveli našu avijaciju na 2-3 aviona. Živimo u takvom svetu da... Znate, mi danas imamo moćnu eskadrilu. Želimo da imamo još moćniju. Mi imamo desetine novih helikoptera. Mi imamo stotine novih tenkova. Mi imamo dugoplaćene specijalce. To je suština. Ne može to bez ekonomije. Ne može, slažem. Ne možete vi da kažete, ljudi, morate da budete profesionalci, vi piloti, vi i da izdržite s platama 350 evra. To ti ljudi hoće. Oni su ratovali praktično sa platama koje im ne obezbeđuju. Ne njima, ne njima porodiče. Morate da im obezbedite bolju perspektivu. Slažem se. Slažem se i to je vaš resor, ali kažem, ja pripadam ovim zanesenjacima Srbima. Ja mislim da je isto tako veoma važno sačuvati dušu. Jer mi smo nekad i gubili države i bili smo u ropstvu, ali smo sačuvali dušu. A pošto smo sačuvali dušu, onda smo i opstali kao narod i oslobodili svoje teritorije i tako dalje. Profesore, vraćam se na vas. Imam utisak da intelektualci od ovih tema onako malo beže, kao ne žele da raspravlja njima. A ja mislim da stranci mnogo bolje znaju da je podeljeno srpska karta na koju su uvek igrali i da uvek imaju nekog na koga mogu da računaju kao svog. Mogla bi sad i razne datume da pomenem. Hoću ja kažem, čini mi se da je ova tema srpskog jedinstva mnogo važnija, a u tom smislu ne vidim vas, profesore, akademike, organizovane kao elitu da kažete vaš predlog, odnosno vaš odgovor na to. Kako je moguće... Možemo li ugasiti mržnju u javnom diskursu? Dozvolit ćete mi. Ja sam u karijeri radio u privredi dosta godina i bio sam direktor preduzeća u svojoj 28. godini. Da, vi ste matematičar. Bio sam direktor preduzeća u kome je prethodni direktor ubijen, pa sam imao nevolje da sednem na krvavu stolicu.
U svakom slučaju imam dobro životno iskustvo i to mi daje za pravo da uputim neke kritike mojim kolegama koji bez ikakvog životnog iskustva i rada u praksi daju sebi pravo da daju epohalne zaključke. Dakle, mogu da kažem da cijenim i poštujem one kolege koji su nešto u životu radili, stvarali i sedeli na konkretnom poslu, rešavali konkretan posao. Tako da, ali šta je problem kod nas? Dozvolit ćete, koji su to kod nas ekonomisti ili ajde, bilo u kojoj profesiji, poznati koji su se u praksi dokazali? Dakle, mi dajemo šansu da se na nivou starleta vode stručni razgovori. Molim vas, pitanje koje se ovih dana kolega ih je pokrenuo ovdje, jako mnogo pitanja, a njih često i čujemo na sličnim interpretacijama, su jako složena i traže dugi ozbiljan rad. Svaka ova stvar se može i hvaliti sa istim argumentom i kritikovati. Ja sam, na primjer, radio sad jednu studiju i nadam se da ću i objaviti, koja se odnosi na investiranje strano i domaće. I sada šta se događa? Šta je istina? Dakle, govorim nešto što znam. Dakle, računao sam, izračunavao, utvrđivao i drugo podaci na kojima baziram su realni. Jer ja sam bilansista zanatlija. Dobro, dobro. Poruka je ova. Ste došli? Ne možemo reći da su i strane investicije štetne. To bi bilo neodgovorno i neozbiljno. Naprotiv, korisne su. Međutim, kada se napravi paralelna analiza domaćih vlasnika kapitala i stranih, globalno uzev dvostruko je veća korist od domaćih vlasnika kapitala u istom poslu. To je razlog, a možda i dobro da ministar privrede upravo to čuje, to je razlog da se malo zabavimo temeljnije u budućnosti favorizovanjem domaćeg investiranja. Dakle, molim vas, i dalje govorim, strano investiranje donosi profit. Ali iz toga se izvlači, jedan deo profita ostaje ovdje, da ne bavim se detaljima, drugi deo se izvlači. Domaće ostaje jer će ga investirati za budućnost. Da, pa to je, u svakom slučaju, trebalo bi naći načina da se u okviru mandata, u okviru pravo i vrijeme za to, da se forsira i favorizuje domaće investiranje. To je broj jedan. I drugo, moram da priznam da sam kao finansijski stručnjak prilično skeptičan u odnosu na bankarski sistem. Premnogo je tuđeg kapitala u našem biću. Bolje rečeno, taj tuđi kapital je okupio naše depozite i deluje, mislim da treba u tom pravcu delati, ali to nije tema ovog razgovora. Nije tema, oteli ste mi temu, ja sam vas pitala za nešto potpuno drugo, nema veze. To su dobro te večne priče zašto uvozimo paradajz iz Albanije, ali mi smo zaboravili 5. oktobar kad su sve banke ugašene, kad su fabrike prodate za 3 evra, Železara i tako dalje. I sad to je jedna duga priča, to nažalost ta, da kažem, okupacija traje prilično dugo, ali to drugi put sa ekonomistima. Mene interesuje srpska duša i kako mržnju pretvoriti u nešto pozitivno. Dakle, uloga intelektualne elite, ajmo to. Oprostite, osjećam potrebu da završim ovo pretvore. Recite. Ja sam radio jednu knjigu koja je vrlo dobra studija 10 godina analize, koja nosi naziv Spasavanje srpske ekonomije. Ta knjiga je rađena po uzoru na knjigu koja je također objavljena, ali u Americi, Spasavanje američke ekonomije. Šta je moja poruka kao čovjeka koji je bio, završio karijeru kao profesor poljoprivrednog fakulteta? Moja poruka je da je glavni potencijal, centralni potencijal je agrar i prirodna bogatstva koje imamo i su centralni potencijal ove zemlje. Apelujem na tome i nadam se da ću naići na podršku i da će se ova tema otvoriti, da se pitanje pozicije agrara u Srbiji otvori. To nam je zaista najveća razvojna šansa, najveća šansa za ostajanje ljudi ovdje, je, ali ne ovakav agrar kakav danas imamo. Moramo ići napred. Evo, iskoristit ću prisustvo ministra, pa ću ga pitati zašto. Sa, oprostite, da završim. Šta hoću da kažem? Ja kad kažem kritiku ne ovakav, ja to ne stavljam na teret nikome ovoj generaciji. To je problem koji se vuče dugo godina. Jasno. I koji u stvari imamo u nasljeđu. Ali moramo ići napred i moramo tu dati mnogo veću snagu u tom oblasti,
Jer je to najveća razvojna šansa. Da, moj apel Tomo, kao građanina je to. Hrana, zaista, osim se borimo za zdravu hranu, Srbija je poljoprivredna zemlja. Ta hrana je Evropi potrebna, hranit ćemo Evropu. Da li, mislim, mnogi misle da se ne radi dovoljno i da uvozimo i suviše. Tako je, realnost je da danas mi imamo značajnio veći izvoz IKT usluga, to su informacione usluge, da je ona danas dominantnija u našoj ekonomiji nego što je poljoprivreda. To je činjenica. Ekonomija se malo promenila. Mnogo mladih ljudi je ušlo kao baza naših univerziteta tehnoloških. Kao baza tog znanja je formirala neke proizvode koje označavaju ili predstavljaju nekoliko milijardi evra prihoda za našu zemlju. To je činjenica. Poljoprivreda je tradicionalno velika šansa, velika perspektiva, veliki potencijal. Poljoprivreda često znači težak život. To je izbor da radite svaki dan, naročito kada pričamo o stočarstvu, svaki dan. Da ste posvećeni ne samo vama, nego, ne samo vi, nego praktično cela porodica, da sačuvate to jedno domaćinstvo koje predstavlja određeni broj grla. A ujedno oni su najbogatiji u Americi rangeri. A vi imate realnost da je danas često plata i 900.000, 1500 evra. Ljudi se opredeljuju često za to. Da, u Beogradu objektivno ono to i nije možemo. Neka plata. Pa da vam kažem nešto. Da. Da, ali to je sada tema drugačija. To je plata koja je značajno veća nego što je bila pre 10 godina. Ona mora i dalje da raste. Mi imamo sad jednu priliku kroz ovaj sporazum slobodne trgovine sa Kinom da praktično obnovimo naš stočni fond. Mi u narednih 5-10 godina imat ćemo liberalizovan izvoz naših poljoprivrednih proizvoda, pre svega ovde pričamo o goveđem, svinjskom, ali i određenim segmentima pilećeg mesa, imat ćemo liberalizovan izvoz na to najveće svetsko tržište. Da li ćemo mi to umeti da iskoristimo? Mm-hmm. Moramo da probamo. Čitav svet želi zdravu hranu. Mi odvajamo velike sredstva da bi subvencionisali našu poljoprivredu. Ona ima svoju ulogu u ne samo srpskoj, nego i u regionalnoj, pa i u evropskoj ekonomiji. Da li ona može da napreduje? Svakako da može, jer jedna Holandija je toliko puta veći neto izvoznik poljoprivrednih proizvoda od Srbije. Znači, može mnogo više. Može mnogo više. A gde vi vidite šansu našu? Najveću? Da, vi morate da imate određenu konkurentnu prednost. Mi kroz ovaj sporazum ćemo imati tu prednost na kineskom tržištu. To je tržište koje snažno jača domaće potencijale. Ono prepoznaje evropske proizvode kao sofisticirane, kao dobre, a u Evropi će jedino Srbija imati šansu bez carina da izvozi na to tržište. Naravno, proizvodi kao što su borovnica, kupina, malina, ali i višnja, jabuka, trešnja, to su proizvodi, to je Srbija. Znate, mi kad pričamo o našoj zemlji, to nije neki apstraktan pojam zemlja, mislim, to je zemlja. Zemlja je proizvod koji izlazi iz nje. To je voćarstvo. Velike su šanse u tome. Moramo da napredujemo zajedno sa našim proizvođačima. Neki ljudi su to prepoznali, šire svoje zasade. Vi već danas imate ozbiljne plantaže, pre svega jabuka. Drugi moraju da shvate, ako ne vide tu tendenciju, neće moći da prežive. Mi danas poslujemo na jednom otvorenom tržištu. Da. Mi danas poslujemo na jednom tržištu koje je dosta surovo. Nema na tržištu mame i tate, nego morate stalno da budete konkurentni. Mm-hmm. I vi imate ljude koji pobeđuju. Imate i ljude kojima je potrebna podrška. Sve te komponente moramo da uzmemo u obzir. Otvorili smo jednu neverovatnu šansu našim, pre svega, poljoprivrednicima. Jer biti poljoprivrednik ne znači biti siromašan. U Americi su to najbogatiji ljudi. Oni koji imaju svoje plantaže, koji proizvode hranu. Da li ste sigurni da neki ljudi ovde nisu možda ne najbogatiji, ali ne, više nego pristojno moguće, bogati? Moguće, moguće. Ne neki znam. Ljudi u sferi poljoprivrede, mi takvih. Da, da, da. Ali ima i nekih koje ne uspevaju da
steknu pun potencijal. Mi nemamo dovoljno velikih, da tako kažem, gazdi da. U poljoprivrednom sektoru. Oni moraju da budu oslonac malim proizvođačima. Mi živimo u 21. veku. Da, jer se ne snalaze ljudi svi na tržištu podjednako prosto. Nisu... Nesnalaženje na tržištu danas da. Je opasno. Da, nisu svi ljudi više, nije, nema ovdje više socijalizma. Zato vam i kažem. Da. Da, država, čoveku vuk. Da ti država garantuje stvari, a u stvari ti garantuje da ćeš večno biti siromašan. Yes. To nije moguće. To nije moguće. Ljudi moraju da se bore odlučno za sebe. Mi jednostavno živimo u takvom vremenu. Mi ne možemo da vreme vratimo. Mi smo previše mala zemlja da bi mogli da promenimo strateške pravce evropske i svetske ekonomije. Da. Znate, trebalo bi, ono što bi trebalo je ono što jeste. Srbija nije Amerika, nije ni Kina. Tu smo gde smo, vreme je takvo kakvo jeste, u okolnostima koje naravno nama ne idu na ruku, mi moramo da pobedimo. Da li smo mi 10 metara uvek iza u trci na 100 metara? Da. Nemamo pravo da kukamo, moramo da nadoknadimo to. Ja mislim, radni dan? Ja mislim, to ne može na taj način da se gleda. Ja ali, svaki dan prosek, od 50-15 sati koliko? I subotom i nedeljom. Pa nema tu proseka. Jer vi se nikad ne isključujete iz posla. Ja se nisam isključivo, da vam kažem pošteno, nikad sam radio u svojoj kompaniji. Jer sam radio na jednom nezgodnom tržištu. Da. Na jednom surovom tržištu. A sad kad radim za zemlju, radim, čini mi se, duplo više. Znate, ja imam, mislim, kao ministar, to nije popularno da kažem, ali ministri imaju vozača. Imam dva vozača koji oba rade preko vremena. Zato što rade radno vreme zakonskim okvirima, pošto ljudi koji rade 8 sati, 5 dana u nedelji, ja radim mnogo više dana u nedelji i to je tako. Mislim, ne želim. Nije, ne, znam da se ne želite. Ja bih volio da mogu raditi, da imam još toliko da radim. Ja obožavam. Ja obožavam ovo što radim. Ja ovaj svoj posao shvatam kao veliku čast. Osjećam se jako dobro kada vidim, kada se podvuče crta, kad kažemo, čekaj bre, ljudi su žive bogatije, ljudi žive bolje. Pa predsjednik je odbranio ne zemlju, nego istoriju naše zemlje, našu čast u Njujorku pre 10 dana. Pa sačuvali smo Republiku Srpsku, ako mi dozvolite, samo da kažem jednu suštinski važnu stvar. Od 2000. do 2012. Republika Srpska je izgubila 84 svoje nadležnosti, uključujući i vojsku. Od 2012. do danas, do pre sat vremena kad sam ušao u ovaj studio, nije izgubila ni jednu nadležnost. Pa nije to malo. Gledajte, Kosovo i Metohija. 2000. godine, kada su stručnjaci prethodni došli na vlast, na Kosovo je postojao samo KFOR i UNMIK. Ta kvazi država nije imala ni jednu instituciju. Ni jednu instituciju. Do 2012. ona je uspela da izgradi sve institucije, da proglasi nezavisnost, da obezbedi da ih priznaju najmoćnije zemlje razvijenog zapada i to smo mi nasledili. Sad oni pričaju nešto politici, oni filozofiraju, oni govore kako bi trebalo da bude, pa trebali bi da ćute, da se povuku, da nestanu. Ljudi, mi smo obezbedili da 28 država povuče priznanje. Ekonomski smo ojačali naše stanovništvo. Ono je danas avangarda na Kosovu. Pa ja kad sam prvi put bio 2004. godine, ja sam bio 17. marta, tad sam u stvari prvi put bio. To je bila borba za preživljavanje, to je bila borba za život, bez ikakvih prava. Sad ću vam pročitati nešto što ne znam. Za taj narod, to je potpuno drugačije danas. Gledajte, pa nije lako voditi našu državu i našu politiku i braniti naš narod i mi to uspevamo u tome. A ne ovi što pričaju neku demagogiju, pa oni sad pričaju, znate, vaša kosovska politika. Naša kosovska politika znači naš narod utemeljen na Kosovu i Metohiji. I nema kompromisa oko toga. Mi branimo našu politiku protiv svih tih zapadnih država koje su instalirale tu državu dok ste vi bili na vlasti. Da je Aleksandar Vučić bio. Od 2000 do 2012. ja potpisujem. Niti bi priznala, niti bi proglasila nezavisnost Kosovo, niti bi je priznale sve ove države. Niti bi Crna Gora se odvojila od Srbije. Danas su okolnosti drugačije. Ja ne kukam, ne želim mi nismo gubitnici. Mi smo pobednici. Srbija je danas zemlja pobednika. Ali kažem neke činjenice.
I Srbija će pobediti, odbranit ćemo naš narod, podići ćemo ekonomiju naše zemlje, sačuvat ćemo dostojanstvo našeg naroda, izgradit ćemo fabrike, izgradit ćemo puteve. Gledajte, mi se ne povlačimo. Mi se ne povlačimo. Ne guramo glavu u pesak. Ne pravimo se da ne znamo da je Nemačka glavni ekonomski partner našoj državi. To ljudi moraju da razumeju. 82.000 radnih mesta zavisi direktno od nemačke kompanije. Dobro, oni su 41. bili glavni partner. Da vam kažem nešto, bili su glavni partneri Sovjetskom savezu. Pa da. Ali to je neka druga tema. Mi živimo u realnom svetu. Da, hoću da kažem, kad dođe stani pani, mislim to i ne bude mnogo važno. Hoću nešto drugo da vam kažem. Verovatno to, rekli ste 2004. išli ste kao student na Kosovo i tad je omladina, zaista po principu one Ujedinjene omladine Srpske iz Novog Sada, dala veliki doprinos. Tad je rađena anketa jedna i koja je glasila ovako. 44 javne ličnosti su anketirane, šta misle o Kosovu i Metohiji i šta misle da li je ono izgubljeno. 9,5% je reklo da je to izgubljena teritorija. Od 44 anketiranih i onda pominju mlade koji su dali svoj doprinos da taj procenat ne bude porazan. Danas ta situacija je drugačija. Sve je drugačije, Olivera. I sad se vraćam na priču o čoveku i o duhovnom stanju i o hramu Božijem, na čemu ja insistiram, bez obzira gospodin ministar mora ekonomiju i privredu, od toga živimo. Ali ja isto mislim da je, kad govorimo o uspehima, da je veliki uspeh što danas 84%, a ne 9,5%, kaže Kosovo je Srbija. Osjećam potrebu da se nadovežem na jedan detalj. Nisam uveren da, na kraju to nije u fahu kolegi. Ja sam radeći, živo i radio na Kosovu i tu dva navrata. I kao finansijski stručnjak bio sam angažovan na mnogim projektima tamo, pored ostalog i Ibar Lepenac. Lično sam obračunao i utvrdio bilansu kome 89% investirala Srbija. Radio sam i tu studiju predao premijerki da smo mi investirali direktno na Kosovo u vremenu kad postoji SDK od 65. godine do dana secesije 12 milijardi dolara po kursu na dan 31.12.2015. dolara stalne vrednosti. Dakle, svi ti dokumenti su usvojeni od strane vlade Kosova, ne vlade, pardon, Skupštine Kosova i usvojeni od strane Skupštine Srbije. Dobro, i? Dakle, to je 12 milijardi dolara. To deluje mnogo, ali dug je period. Mnogo godina smo davali. Dozvolit ćete, ja sam pre toga bio zaposlen tamo, radio. Radili smo prugu Metohija Prizren. Ja sam bio računovođa na toj pruzi i znam kako je trošeno. Tada smo utrošili, ali molim vas, ovdje imam dokaze za ovo što govorim. A ovo je procena. 5 milijardi. Dakle, kapitalno ulaganje nad konkretnim objektima na Kosovu je dokazano, imaju usvojila ga je Skupština. A moj apel je kao građanina da se to stavi na dnevni red. Ja sam upoznao premijerku, ona je upoznata i dao sam i dokumenta i u momentu kada se mi... Kojim, da, nisam vas razumela. Pokušavam da razmišljam pozitivno, naravno, jer ona... Ako je usvojila Skupština, onda je bilo na dnevnom redu. Ako je usvojila Skupština, onda je bilo na dnevnom redu. Ne. Govorim, svake godine su ti bilansi bili usvajeni. To nije jedan bilans, to je 41 bilans. I svaki je usvojen. Ne, ovo je vaš što ste rekli da ste poslali. I kada sam dao premijerke, ja sam rekao, znate, ja imam dosta godina, može se dogoditi da ja ne doživim, da vidim kraj svega toga. Evo vam izvorna dokumentacija, ko zna kome će trebati. Moj apel je, a imajte u vidu sad jedan podatak koji sam ja također utvrdio, znači ne pričam na pamet. Na dan secesije kapital privrede Kosova je bio 3,85 milijardi. Dakle, 12 milijardi smo i mi imali kapitalnog, direktnog ulaganja u poznate stvari. Valja ovaj podatak da ima elemente javnosti, a pitanje političkog korišćenja i momenta korišćenja je stvar nekog drugog razmišljenja koje ja
ne bih hteo da iznosim. Pretpostavljam da, da vi to, da na taj način, da, pretpostavljam da imaju... I vreme, traži i vreme svoj trenutak. Ono što je ključno... Dakle, ovo je i činjenica. Ključno je da mi odbranimo interese naše države i našeg naroda na Kosovu i Metohiji i mi tu ne pravimo nikakve kompromise. Mi vodimo jednu mudru politiku koja s jedne strane čuva mir, jer u miru mi pobeđujemo, to je dokazano prethodnih 10 godina. S druge strane, u objektivnim i realnim okolnostima, koje su se znatno iskomplikovale od kada je počeo rat na istoku Evrope, uspevamo da sačuvamo naš narod i naše fundamentalne političke interese. Produbljujemo ekonomske odnose sa našim prijateljima. Pazite, od sutra, sutra je 1. jun, od sutra, naša jabuka, naša breskva, naša šljiva, praktično ili skoro sve naše voće će moći da se izvozi u Narodnu republiku Kinu bez carina. Naravno, to ne znači od preko sutra da kamioni ili čekaju da otpreme robu na brodove i da dođu. Ali to znači jedan novi ciklus. Da li se Zapad raduje tome? To je dobroj saradnji ili, kako se to kaže, čeličnom prijateljstvu između Srbije i Kine. Kako ne, pa ponosan sam na to. Ali Zapad, Zapad, kako reaguje na čelično prijateljstvo? Gledajte, mislim, to je opet neka šira priča. Ta priča nije naša. Mi moramo da budemo mudri. A ne da se bavimo scenama iz filma Tri karte za Hollywood, što stalno predsjednik kaže. Imamo konkretne proizvode. Pazite, naša farmaceutska industrija, farmaceutski proizvodi, od sutra su bez carina na kineskom tržištu. Naša industrija ulepšavanja, mislim, to možda zvuči ovako banalno, ulepšavanje, šminka, to je jedna ozbiljna industrija u kojoj radi dosta ljudi. Od sutra je bez carina na kineskom tržištu. Gomila naših industrijskih proizvoda će sutra imati prođu bez carina na tom tržištu. Ali se vraćamo opet pre svega poljoprivreda, prehrambena industrija. Mislim, malo ovo iskače iz koncepta vaše priče. Ne pričam i ovo zato što nemam dušu ili ne osjećam duboko srpskog čoveka. Naprotiv, ja ovo radim zbog toga. Pa niko od nas, počeo od predsjednika, ne radi ovaj posao da bi plata bila 20 evra veća ili manja. Pa mi ovo radimo da bi sačuvali našu državu i naš narod. To je osnovni interes. Pa sa time nema kompromisa. To je pre cele priče o platama, o ekonomiji, o fabrikama, o investicijama. Ali ne možete vi da postignete to. Ne možemo da kupimo ove mašine, ova oružja, ako nemamo budžetsku snagu. Jasne. Ako nemamo firme koje plaćaju poreze. Ako nemamo firme koje plaćaju plate. Ako te plate ne znače bolju perspektivu za naše ljude, da naš čovjek može da odvaja za svoju decu, da ga pošalje na odmor, da uloži u njegovo školovanje, da neka baka, prosečna jedna baka ne može sa svojom penzijom da kupi neki poklon svom detetu. To ne smemo da izgubimo iz vida. Ne smemo da izgubimo iz vida jer mi moramo na kraju, ako mi ne ostvarimo naš cilj od prosečne plate 1400 evra za nekoliko godina, ko će ostati u zemlji? Surova je konkurencija. Mi danas imamo 6,5 miliona stanovnika. Mi moramo da privučemo, odnosno da ponovo vratimo ljude naše koji su otišli u inostranstvo. Ne možemo samo da pričamo o tome kako je Srbija njihova zemlja. Ali sad moramo jesi, pragmatični. Izvinjavam se, ali tu isto opet dolazimo na nešto što je kulturna politika. Jer mi imamo veliki broj, znate, Rusi su tu najbolji primer. Njihov, i kad ode Rus, on je sa sobom poneo svoju kulturu, svoju tradiciju, svoju veru i svoje obrazovanje. Mi imamo vrlo često na javnoj sceni one koji će reći, jedva čekam da mi dete završi školu, da napusti ovu zemlju. Dakle, nisu vaspitavani u duhu da si ti duža nešto svojoj otačbini da daš, koja je i tebi dala. Dakle, čuvena je rečenica ove glumice. Ali, Olivera, to je takva sramota. Da vi, kao neko koji je uspešan u svojoj zemlji, pričate da treba otići iz svoje zemlje. To je takva sramota, jer vama je ova zemlja dala da ste uspešni. Da, to isto i vi ste proizvod ove zemlje. Ali nije to slučajno, o tome vam pričam. Naravno da to, pazite, stotine miliona evra, možda i milijarde su investirane, unete iz inostranstva, investirane, da bi ovdje ljudi pričali kako ova zemlja nije dobra.
Znate, filmovi su snimani od tog novca stranih obaveštenih službi, tih kvazi fondacije. Da bi ovde ljudi promovisali kako je ova zemlja loša, zemlja zla, zemlja zločina. Zemlja zločinac. Zemlja genocid. To je jedna mantra koja 25 godina nas, tako kažem, proždire. I na kraju smo mi zato i spremno dočekali ovu bitku i vraćam se na to ponovo u Ujedinjenim nacijama. Momci, ne može. Ne može da prođe. Ozbiljno smo ih porazili. I uopšte ta afirmacija ljubavi da voliš svoju zemlju, da voliš svoju zastavu. Nema kompromisa više oko toga. Nema više te priče i zato stalno govorimo našim narodima u regionu. Ljudi, zaboravite to. Ne može više niko da pregazi ovaj narod. Srbija je glavna zemlja na Balkanu. Sa nama imate i veće plate i puteve i pruge. Zaboravite tu priču više da vi budete eksponent koji će napadati Srbiju. Pri tome uništavajući sebe. Pa nek mi neko kaže sve te male državice koje su otpale od Jugoslavije, da li su danas bolje u poziciji nego kada su bile sa Srbijom. Ja stalno pitam, 80 godina ste bili sa Srbijom. Je li tad bilo bolje ili je sada bolje? Je sad. Je li to bolje? Je li to što vi želite? Pa i oni su na mržnji bazirali svoje nacije. Opet se vraćaju na mržnju. Dakle, njihova politika je mržnja prema Srbima. I tako im izgledaju kampanje. Mi moramo da izgradimo odnose sa svim tim narodima. Naša budućnost je zajednička. To su ljudi koji takođe imaju šta da ponude nama i mi imamo njima. Mnogo novca se ulaže da bi mi bili u svađi i ratu. Znate, za mnoge je ovo što se dešava u Ukrajini idealan scenario. Ja vjerujem da bi sutra neki sa zapada pomogli Rusiju da napada Ukrajinu, pa onda Ukrajinu. Da bi oni najsrećniji bili kada bi se oni do istrebljenja borili. A mi ne smemo to da dozvolimo. Ne, to je jasno. Nisu nam oni bliži nego naše komšije. Ne, hoću ja kažem, kad je mržnja u pitanju, konkretno kad su Hrvati, čitava politika njihova je strukturirana na mržnji prema Srbima, kako 1941. tako i 1991. a tako i danas. Mislim, nema tu ništa sporno, što naravno ne znači da mi trebamo imati loše odnose, nego prosto ne živeti u iluzijama. Mi moramo da izradimo. Dozvolite mi. Recite. Izvinjam se, profesor. Želim bih, u prvom delu u kojoj je govorio kolega Momirović, od reči do reči se slažem sa njim. Apsolutno. I čvrsto stojim za svake reči koje je rekao. U drugoj nisam do kraja saglasan sa njima. Dozvolite da iznesem razlog. Da, da vidimo šta je prvo, šta je drugo. Ajmo. Ovih dana se događa jedna scena u Beogradu. Deca završavaju osmogodišnju školu. U svakoj osmogodišnjoj školi je izabran đak generacije. Ja sam pokazao jedno interesovanje da saznam. U istim školama je vršena kontrola znanja dece za polaganje prijemnih ispita. Tražio sam da proverim kako stoji se u nekoliko škola gde sam mogao da dođem dostup. Da li je taj đak generacije bio i najbolji? Jer bilo bi prirodno da đak generacije bude... Ni u jednoj školi đak generacije nije bio najbolji. A šta to vama govori? Eto, šta govori? Dakle, pravo je čudo. Dakle, događa se nešto što očigledno nije... Postoje dva kriterijuma. Jedan je spoljni, realni, drugi je bio unutrašnji. Da ne želim da ga komentarišem. U svakom slučaju, ovo je jedna sitna opomena koja nas skreće pažnju. Šta hoću da kažem? Ako neko stavi primedbu, bilo koji građan iz Srbije, i u pravu je, svaka čast treba ga izraziti poštovanje. Znači, šta je moja poruka? Šta je meni čak i bolno kad govorim? Ja sam u ovoj knjizi koja se zove Tajne rukovođenja, koju sam vam sa zadovoljstvom poklonio, obrađivao jedan fenomen u kome sam obrađivao jednu tezu. Šta je najbolja investicija na ovom svetu? Odgovor je, najbolja investicija je dovesti pravog čoveka tamo gde mu je mesto. Ako dovede čovjek pametnog čoveka, sve će ovdje nju ne uspjeti. Ako dovede nedoraslog čoveka, nesposobnog čoveka, taj će da upropasti najbolju investiciju. U tom smislu, apel je kritika koja se uputila, razumna je, svaka mu čast. Dobro namjerno. Ali je poruka ova, izvinite, ja sad upućujem i mojim kolegama kritike. Ljudi kritikuju bez osnova. Znači, priča se prazna priča. Ni šta predlažem da se u politici uvede? Pravilo je, svakom je dozvoljeno da kritikuje, ali ko daje rešenje? Znači, kritika u kojoj se govori o imenu
je nečasna. Kritika u kojoj se govori o rješenju, predlogu, je časna, čak i ako nije dobro. Zašto? Naćemo mi bolje rješenje. Znači, poruka je, jedina kritika koja je dostojna poštovanja na ovom svetu je kritika gdje neko kaže, e, slušaj, ovo ti nije dobro, ali ovo je bolje. Dakle, cenim dobro. Samo takvu kritiku i nju uvažavam. Dobro, to su razlike koje čine svakog boljim. Znači, suprotno mišljenje po pravilu, ako je dobronamjerno, čini vas boljim, kvalitetnijim. Ja ne mislim uopšte da je problem što mi svi imamo različita mišljenja. To je ono kao bašta sa hiljadu cvetova. Najlakše je kritikovati ono što ne znaš. Knjiga koju nisi pročitao se najlepše kritikuje. Da, ali hoću da kažem da drugačije mišljenje po pravilu ne znači i suprotnost. E sad, gospodine ministre... Svratimo na mržnje. Recite. Svratimo na mržnje. Recite. Na kraju, vi kroz te emisije mržnje pokušavate da dezavolišete čovjeka. Da, ali... I da objasnim da nisu pravi. Vi, ako želite da se fokusirate na vaš posao, a morate da se fokusirate jer drugačije ne možete napraviti rezultate, te stvari morate da nekako parkirate, iako to razara i vas i vašu porodicu i sve oko vas. Pa samo pogledajmo šta je predsjednik, kroz šta je predsjednik prošao prethodnih 10 godina. Jer naravno napadi na njega to više, to je danas kolimunada, izmišljotine, laži. Pa to je ko da kažemo u julu je toplo. To je. Ali ti napadi na porodicu, na decu, na roditelje, pazite na majku. To je nešto što vi ne možete na neki način da ignorišete. To vas, jer ti ljudi to preživljavaju i onda, zbog vas, onda i vi to ali preživljavate. Ali ti hoće da povrede, namerno idu pa da, ja te niske da strasti. Ali mnogo je teško, zato ja sam stvarno jednom, i to je ušlo u neki, ja sam stvarno kad se vidio u jednom trenutku da su oni kao posredno, u stvari direktno uvredili predsjednikovu majku. Na najbrutalniji, na najnečasniji, na najodvratniji način. Pazite, ja imam majku. Svakog od nas je neko rodio. U našem narodu je, ako je nešto svetinje, to je majka. Ne diraj nikome majku. Kada majka postane tema, onda padaju glave. I onda više nije bitno, vidite, ni život. Ja sam zaista... Namjerno nisam izgubio živce, nego sam namjerno grubo reagovao zato što ti očigledno ljudi nisu proizašli iz ovog naroda. Majka se nikada ne dira. I namjerno sam rekao i napisao platit ćete za ovo. I to je ušlo u neku primjedbu evropsku kao pretnja medijima. Ja razmišljam kakva pretnja medijima kad vi rečete nečiju majku. Pazite, za to pada glava. Da, to je u arhitektu. To pada glava, tu nema više politike, tu više nema funkcije, tu više ništa nije bitno. Ako vi nekom dirnete majku, jednostavno to je postala nelegitimna borba. To je i dalje nelegitimna borba, ali to je postala praksa sina, majku, oca. To je jednostavno tako. I vi danas imate jednu poplavu neprincipijalnog, nemoralnog, ne mogu da kažem ni niskog, jer to je ispod tog termina. To su postali predmeti napada. Najuža porodica. Članovi porodice. Pored toga, mi moramo da se vratimo na to. Znači šta, vi ako krenete, a vi ako se opredelite za ovaj posao, da vodite državu, da kreirate nešto što ne znači samo posledicu za život za sve vaše građane, nego i za budućnost ove zemlje za ljude koji će doći posle vas. Vi jednostavno morate i to da prevaziđete. Ljudi svi oko vas na neki način moraju da istrpe to, je jednostavno ovaj takav posao. Posledica, ali da vam kažem nešto, to je tema moje upravo emisije. Ja, nažalost, ne mislim da je to normalno stanje društva i mislim da ne trebamo da se priviknemo na to, zato što smo mi ipak jedan... Da kažem, ozbiljan narod, jedan viteški narod, jedan častan narod. Mi smo zaista upali u tu zamku jedne prljave vode koja se širi po društvenim mrežama, bez etike, bez morala. Ja ne kažem da vi ne trebate svi da se kritikujete. Ja ne pričam o napisima na periferiji. Ja pričam o naslovnim stranama tih tajkunskih medija. Ja pričam o stalnim napadima. Ne...
na predsjednika, ne, nego na porodicu. Dobro, e sad, je li to proizvod stranih službi? Šta, o čemu pa se radi? Pa naravno, Ipak politika. Pa naravno, ne mislite valjda da stvarno ljudi kupuju te novine ili da se stvarno plaćaju reklame u tim medijima? Mm-hmm. Pa naravno da ne. Pa naravno da ne, ja o tome i pričam. Ja vam kažem da organizatorima, među organizatorima protesta pre neki dan u Loznici, svaki od njih je finansiran iz inostranstva. Ja kažem i tim ljudima, ljudi, pa dovedite se bre, pametno. Ali zašto naša država ne reaguje na to u smislu, verovatno ne može zbog pritiska zapad? Pa kako da reaguje, šta da radimo? Da oni blokiraju gazelu, oni žele našu reakciju. Da. Naša reakcija bi proizvela samo još gori efekt. Ali to kuve novca. Mislim, ne, pa blokirajte. Ne možete da zaustavite Srbiju. Blokirajte gazelu, evo okej. Okay. Maltretirajte svoje građane, ne nas. Ne vladu Republike Srbije. Maltretirate naše građane. Dobro, ali tokove znate, novca, ko kontroliše njima kada stižu te uplate? Mislim, oni plaćaju porez, sve je to legalno. Nažalost, te stvari nisu precizno i jasno definisane u našoj zemlji. Mi nemamo zakonodavstvo kakve imaju Sjedinjene Američke Države. Kod njih svaki priliv novca u nevladin sektor mora da se prijavi i dolazi pod udar kao strana agentura. Da. Mi nemamo takvo zakonodavstvo, mi... Nisam siguran da možemo što sprovedemo takve zakone. To postoji u Rusiji, to postoji u Americi. Yes. I ne bih želio uopšte se uplićemo u tu priču jasno, da mi to treba da... I ne možemo da sprovedemo takvo zakonodavstvo. Da se ne lažemo. Mislim, pritiske s kojim bi se suočili bi bili mnogo jači. Ali ja molim naše ljude da to prepoznaju. Mm-hmm. Da imaju poverenje u svoju državu. Ključna reč. Da prate ono što radi rukovodstvo ove države. Nismo vas izneverili do sada. Nismo. Odbranili smo interese, podigli smo ovu državu ekonomski. Da li zaista verujete tim stranim službama više nego vladi Republike Srbije i predsjedniku Republike? Kada pričamo o Loznici, kada pričamo o toj moćnoj i najmoćnijoj tvrđavi na zapadu naše Republike. A mi moramo da napravimo ključne industrijske kapacitete koje će prihodovati nekoliko milijardi evra. Da unesemo u ovu zemlju još nekoliko milijardi evra. Nema duše, Olivera, nema priče o naciji, o srpskoj duši. Meni je sve jasno. Iz ekonomskog rasta. Ono što ja mislim da nedostaje dijalog, da vređanja po društvenim mrežama i s jedne i s druge strane nisu dobar način. Da... Nećete nas lomiti uvredama. Tačka. Da, prosto mislim da se ljudi... Svesno se radi na tome da ljudi nemaju poverenje u svoju državu, u svoju vladu, i na tome se intenzivno radi. Da li nemaju? Pa, mislim, to je jedan... Ipak je 20 i nešto godina se radi jedna, na tome. Bilo je u Miloševićevo vrijeme popularno to kao šačica, pa su ismevali. Ali ovo zaista nije veliki broj ljudi. Najveći broj ljudi. To smo vidjeli na predsjedničkim izborima, pre svega kada je predsjednik dobio više od 2,5 miliona glasova. To smo vidjeli na izborima koji su došli godinu dana kasnije. To smo vidjeli i sad na izborima pre mjesec dana. Najveći broj ljudi podržava ovu politiku. Podržava predsjednika, podržava vlade. Da, i to je glas naroda, glas Boga. Sve mi je jasno. Ovo je glas naroda. Mi dalje smo u jednom, da kažem, medijskom ratu. Nismo u medijskom ratu, nego smo pod velikim pritiskom iz inostranstva od najmoćnijih država koji žele da sprovedu neke druge interese. Ne rade oni to da bi sprovele naše interese. Naprotiv. A mi nećemo da dozvolimo da uprkos tom pritisku pokleknemo. Ne. Bićemo mudri, bit ćemo pametni, iskoristit ćemo maksimum, podići ćemo ekonomiju ove zemlje, nastavit ćemo da snažimo naše privredne kapacitete i naše potencijale da ostvarujemo, ali nećemo dozvoliti da se neko igra sa istorijom ovog naroda, pa nismo mi od juče. Nismo mi od juče ovdje. Dobro. Imamo još malo vremena, privodimo, da kažem da evo ovu priču o mržnji, da kažem, na neki način završimo u nekoj harmoniji. Jasno nam je da postoje sejači mržnje, da postoje tajne obaveštene službe koje demonizuju ličnosti, političare, sve oni koji na ovaj ili onaj način određuju sudbinu ove zemlje, da je to jedna manipulacija društvenom svešću koja i daje i ne daje rezultate, jer je to naša slabost i to podeljeno društvo je dobar način da mi ne ostvarimo svoje maksimalne, da kažem, nacionalne interese. Profesore,
Nacionalno jedinstvo je nešto na čemu vi insistirate. Kako do njega doći? Ja sam sada u uvodu jedne knjige obrađivao jednu temu koja se zove čišćenje korova u našoj bašti. Zašto sam upotrebljavao reč korov? Korov je zlo, kriminal, najveće zlo koje opseda jedno društvo, koje ga u stvari upropašuje. Poruka je sljedeća. Korov uspeva tamo gdje je motika zarđala. Znači, moramo se boriti za čiste, zdrave odnose unutra i nemamo dozvoliti da ništa što je bolesno s polja može da prođe. Dakle, prva stvar kojom se moramo baviti, koja nije tako ili komplikovana, je korova ne sme biti u našoj bašti. A to sam simbolično pisao, ne zato što... Da, razumela sam metafora korov, koja... Nego motika treba da radi svoje. A to znači svaka pa i naša. Dobro, motika, da se otuže za govor mržnje, da rade motike, profesore. Gospodine Momiroviću, evo, privodimo... Našu decu time štitimo. A dobro, batina iz raja izašla, naravno. Dolazimo, da kažem, u finiš naše emisije i nekoliko osnovnih poruka. Da li vas je ta količina mržnje koja je u jednom trenutku na društvenim mrežama bila uperena protiv nas na bilo koji način pomerila, povredila? Jer ja mislim da oni rade to da bi povredili. Vi ste otac troje dece, to nisam rekla, imate porodicu i tako dalje. Kako se to... Moja porodica, moja deca, dvoje dece idu u školu Vladislava Ribnikar. Znate, ta nemoralna ekipa kvazi političara su svoju političku promociju napravili na jednom tragičnom događaju u toj školi Vladislava Ribnikar. To je primjer najgoreg beščašća u političkoj modernoj istoriji ove države. Možda i mi nismo dobro odgovorili. Zaista je to nešto što i do dan danas, barem ja ne razumijem do kraja. Oni su nas optužili da smo odgovorni za taj akt jednog monstruma, malog psihopata. Znate, moje djece idu u tu školu. Znate kako su me gledali? Ja sam baš tih dana, odnosno tih mjeseci, svaki dan vodio djecu u školu. Jer nisam želeo da, znate, ispadne da se krijem. Zašto bi se krijeo? Znate, naravno su svi šokirani, naravno su svi besni. Čak naravno da ta bes ide ka vladi. Deca su otišla u školu, nisu se vratila. Neko mora da bude kriv. Ali to zaista nema nikakve veze sa vladom. Pa kako može da ima veze? Ali, kažem, prirodno je da bes ide. Nešto slično se desilo u Češkoj pre godinu dana. Ma non stop se dešava i nedavno u Finskoj. Tamo je kompletna politička scena rekla ovo je tragičan, ovo je užasan, ovo je akt ludaka. Molimo vas, okupimo se. Ujedinimo se. To se desilo kod nas. Su htjeli ljudi da ostvare nekoliko procenata više na dušama, na krilima tih anđela. Znate, u takvim okolnostima, kad imate takve ljude koji naruče istraživanje i kažu ljudi su besni, mržnja, ovo je prilika da mi napravimo nekoliko procenata više. Ne možete ništa da isključite. Ne možete ništa da isključite. Nije me mržnja, nisu me poruke, nisu me pretnje zaista poremetile. To sam na neki čudan način shvatio kao jedno dodatno priznanje, kao jednu dodatnu motivaciju. Jer vas začudilo? Ma ne, nemam ja malo godina, odnosno bilo bi smešno da me nešto iznenadi. Postoji jedna stvar po kojoj se meri da li je određeno liderstvo adekvatno za zemlju. Da li je ono dobro, da li je ono odgovorno, da li je ono pravo. I to je samo jedan kriterijum, to je samo jedan jedini kriterijum. Kakvu ste zemlju primili na upravljanje, kakvu zemlju dajete. Nije bitno da li ćete preživjeti to, da li ćete i kako proći kroz to, šta će se desiti, da li će vam pretiti, da li će se žaliti, to je sve nebitno. Bitno je samo kakvu zemlju ostavljate na upravljanje. Ja sam uveren, a to i svi empirijski podaci govore, da ćemo mi predati ovu zemlju jednog dana. Taj dan neće biti skoro, naravno, ali jednog dana kada ga predamo, predat ćemo mnogo moćniju, mnogo uspešniju zemlju sa mnogo većim pragom dostojanstva koji će morati da brane političke elite posle nas.
To je ono za što ja radim. Samo se to meri. A to, pretnje, smrću i druge stvari, to je kao i doručak, ručak, večera. Morate da prođete kroz to. Hvala vam. Žao mi je. Završavamo. Evo, već smo javili iz režije da smo prošli, probili smo termin. Bukvalno jedna rečenica. Završili smo. Da li mi dozvoljava da se obratim kolegi direktno? Ba, vi se čitavo večer obraćate ministru, a ne meni. Ja vas uveravam da vi uopšte niste omraznuta ličnost i da ste vrlo omiljeni u narodu. Hvala vam puno. I verujte da ovo govorim istinu. Ne bih osjećao potrebu da vam to kažem. Hvala profesor. Hvala profesor. Kad to dolazi iz vaših usta, to zaista nije malo i hvala vam najlepše na tome. Znači. Poštovani gledalci, evo, bio je ovo naš pokušaj da objasnimo dakle, šta je mržnja u našem društvu, da li je ima, koliko je ona zapravo fabrikovana. I da završimo sa Andrićem koji, nadam se, nije bio u pravu. On kaže da ima u nekim ljudima bezrazličnih mržnji i zavisti, koje su veće i jače od svega što drugi ljudi mogu stvoriti i izmisliti. Zato i rekoh, nadam se da je pogrešio veliki Ivo Andrić, a mi se vidimo. Utorak, Siniša Ljepojević je naš gost. Hvala vam što ste večeras bili sa nama i vidimo se, dakle, utorak večer. Prijetno.